Jasno je to da su njoj komu izazvali lekari, terapijska mera kod teško bolesnih pacijata, zove se medicinski indukovana koma. Miljana je smanjivala želudac i njoj se stanje nakon povratka u Srbiju naglo pogoršalo i pukla je slezina. Slezina kod zdravih ljudi ekstremno retko puca, najčešće udarac u abdomen. Moguće je i da je bila oštećena tokom operacije, također moguće da je došlo do pucanja šavova na želucu, što se kod želuca često dešava, i da Miljan upala neko septicno stanje, a sepsa je definitivno jedan od uzroka pucanja. Ono što je bitno da je slezina jako prokrvljen organ, pa je ona izgubila dosta krvi i zbog toga je stavljena u veštačku komu. Koma zapravo pomaže Miljani za bolju rehabilitaciju organa. Miljanini roditelji Siniša i Marija kroz suze su progovorili o njenom stanju i za sve krive lekare u Turskoj koji su joj prethodnih dana obavili operaciju smanjenja želuca u cilju mršavljenja. Za sve su krivi lekari u Turskoj, oni su joj oštetili slezinu prilikom operacije smanjenja želuca. Miljana je prekjuče dobila ozbiljne bolove i hitno je primljena u urgentni centar u Nišu, lekari su nam rekli da joj je pukla slezina. Miljana je odmah u subotu operisana u Nišu i taj organ joj je izvađen. Izgubila je 2,5 litra krvi, operacija je trajala satima, priča Siniša i dodaje da se Miljana suočava sa još komplikacija. Došlo je do zgrušavanja krvi i napravili su joj se trombovi. Lekari joj daju fraksiparin kako bi joj razbili trombove, koji mogu da budu opasni po život. Posle operacije stavljena je u veštačku komu, iz koje se probudila u nedelju ujutru. Sada je priključena na aparate, pod sedativima je i još nije svesna. Lajkujte video i pritisnite subscribe ili prati, hvala.